Dobro jutro, dragi moji. Danas je petak, 11:30. Zaspala sam sinoć u 9, znači umirala sam se bukvalno. I idem danas da snimam my morning i my night time routine, ali s obzirom da moje kupatilo nije dovoljno svjetlo i da ne mogu tamo da snimam, idem u Hilton da odradim te delove samo što su u kupatilu i onda ću ovaj ostatak da snimam kući, ali ta dva videa neće ići jedan za drugim. Ali kad već idem tamo da snimam ovo, što mi je teško da snimim i u kontra. Anyways, ponela sam punu torbu stvari sa kozmetikom, ponela sam tripod, sve sam živo ponela, nemam pojma šta će mi trebati. I da, vidimo se tamo. I trebalo bi da sam sve snimila. Sad ću da fotkam nešto što imam i da idem gore na ručak, tako da to je to. Završili smo sve i to poprilično brzo, trebalo mi je nekih sat vremena, manje više. I haljina je Pretty Little Thing, nju trenutno slikam. Ovaj, celo jedno. Ne, ja sam pomisla, zašto ja bi doma na ovaj... Gražan. Ne gražan, borani. Gražan. Tebi da oljuštiš, nemamo dosta ljudi u kuhinji, pa jedi da ga na produktivan dan danas. Uuu, si glasan. Dođi. Znači, neverovatan je. Od kad sam došla kući pravi haos, samo bi da se igra, bacali smo igračku 2 sata. Tako da, nisam sad došla kući, ali za vas jesam. Sad će mi dođe Staša, nisam je vidjela 100 godina. I da, slikala sam što sam trebala. Prestani, molim te. Slikala sam što sam trebala. Snimila sam taj deo za kupatilo i sutra ću da snimam actual video. Mislim da ću da prvo radim night routine, pa onda morning routine, odnosno night routine će da ide sljedeće nedelje, a morning routine ću da snimam i ići će. Aspene, molim te, nekad za par nedelja, da ih baš ne stavim jedan do drugog. Ja si nemoguć danas. Well, hello beautiful people. Danas je nedelja. Već je 9 sati uveče, ja ne znam kad pre. Uglavnom, sutra imam slikanje sa Alex, tako da sad ovdje pravim neke outfite koje želim da ponesem sa sobom. Stiže mi sutra neki paket sa Revolva, tako da ću i to da fotkam. Ali imam neki novi kaput, nešto Pretty Little Thing, neki sako. Tako da sad tu pravim to. Aspen pravi haos, nije se smirio ceo dan. Nemam nikakav plan, htjela sam da snimam video, nemam nikakvu inspiraciju. Sinoć u 2 ujutro, ali ta inspiracija prošla i više nisam sigurna da želim pričati na tu temu, tako da, ništa od toga. Zašto si toliko dosadan? Zašto si toliko dosadan? Dobro jutro i 10:12 je. Ja sam 12 minuta u zaostatku. Idem do pošte po neke pakete, ja se izvinjam što je mrak osvetlo, je prestrašno. Ništa nije bolje. Idem do pošte po neke pakete, idem do Srđana da se isteniram i idem na slikanje sa Alex. Dolazi i Jasna u nekom momentu. Pokazat ću vam outfite kasnije, pokazat ću vam što ćemo da radimo sa kosom. Uglavnom, vidimo se kad uzmem pakete za početak. Bože, kakav fail. Mislila sam da mi stižu paketi sa Revolva i od moje Bridget iz Dobara. Stigle su mi maske za lice i kozmetika i paket koji iskreno ne znam šta je, a taman sam htjela taj Revolve da slikam sa Alex danas, tako da sam se sad baš smorila. No, nema veze, ajmo kod Srđana. Pa mali update vezan za pakete. Ovaj drugi misteriozni paket jeste od Bridget. Međutim, nije mi jasno zato što su 2 paketa poslata isti dan iz istog warehouse iz Amerike i zašto je jedan paket stigao, a drugom paketu se izgubio potpuno tracking od 5. novembra, to mi nije jasno. Uglavnom, došao mi je zeleni duks, mislim da ću ga odmah obući. Jo, bože, šta mi je s kosom, jedno čekam da je operem. Šta mi radiš? Jel znaš šta mi radiš? Ne.
Vidiš pastor. Pravimo neku frizuru, neke kikice. I don't know. Pijem čaj, pijem detoks. Posle toga ću ići do WC-a. Si ti to uključila? Znaš da imaš neki problem? Ne. Znači mi daš kameru da snimim video neki? Hoćeš? Mi dala? Što me mrzim? Ma znam da bi mi dala spada video. Prvo me mrzim da snimam. Pa dođi po kraju. A? Ne, ja bi ovdje. Jer napravi cel... Ne mogu. Lamentno mi to. Iako ću da ne pričam u video. Znači, muzika bez zvuka. Slika bez tona. Muzika bez zvuka, ne, ne, još uvek nije izmišljena. Što mi sad ne slušamo muziku zbog tog copyrighta? Zbog mog copyrighta, strpite malo. Kako sam u tebi lupio copyright? Lupaju copyright, meni lupaju copyright, kako stignu. Oni će da lupaju još malo copyright na mene. Na ono što ja izgovorim. Jel čemu ti Aspen radimo sa celu jeluku? Ti ne znaš šta ovo radi. Pa on će ti bukvalno zbucati cijelu jelku. On će ti bukvalno, znači ja ne smijem imati cijel onaj donji deo. Njemu će jelka pasti na glavu, znaš? A? Možda ne bi namerno, ali... Pa, namerno bi. Jel se sviđa zaradnje na trezora, ako vam se sviđa, like, share, subscribe. Slikali smo i drugu kombinaciju, nismo mogli nosimo aparat jer smo pešačili. Uglavnom, to je kombinacija, sako je Nina Milan studio. Idemo sad na treću i onda imamo samo još jednu i završili smo. Valjda će jasno uskoro da dođe, ne znam gdje. Tako da. Guys, hello. She's leaving me tomorrow. A zašto mene uvijek snimaš kad uradim lice, laser, Kako uradim obrve? Si jedino tad sa mnom. Ne laži. Ajde sa mnom. Ja da mogu, ja bi jedinu gepek da me pokrijem čak više. Može, da, da me staviš ispod one i... Može. Pa mene ti spričam nešto. Umjesto droge u kolima naći će blogerku. Da te stavimo u covid u belinconu. Koji situaciju ti spričaš? Kad ukaceš kamere reći. Možete da li kažete da ne ide? Konačno sam stigla kući, raspala sam se bukvalno i mi donio igračku. Aspen je bio kući sam, nisam mogla da ga vodim na slikanje, bilo je prekomplikovano. Stigao mi je paket koreanske kozmetike, maskica nekih iz Londona. Ne makaze, ljubavi, ne makaze. Dođi srećo, moja najlepša. Ko je najbolji pas na svijetu? Ajde, ajde. Sad ćemo da imamo šta mi je to stiglo. Iskreno, nemam blage veze, sad ćemo da otvorimo. Maska sa puževima i ovo znam da sam naručila, let's talk about your bum, moisturizing, lifting i volumizing bum bum mask za dupe. Ovo jedva čekam da isprobam, treba da stoji 20 do 30 minuta, tako da strava.
Mogla bi to večeras da isprobam. Kosa mi se raspala, sve mi se živo raspala. Daj igračku. Daj mi igračku. Jaj, i onda se skinem u trenerku i da legnem da odspavam pola sata. Treba da imam neki sastanak u 8, sad je 5:15. Samo sebi malo da dođem. Stvarno sam mislila da mogu da odradim vlog u jednom danu i da će biti zanimljiv, ali to se nije desilo jer sam ja sinoć zaspala u 6:30, kad sam došla kući. Samo sam prilegla i zaspala. Ugasi mi se baterija na telefonu i imam sastanak u 8, a to je drugarica moja koja živi preko puta mene organizovala taj sastanak. I kad mi je zazvonio interfon u 8:10, ljudi, odskočila sam od kreveta, bukvalno. Otišla sam na taj sastanak i sve posle toga otišla nizbrdo jer sam došla u stan, gledala Slom seriju. Jeste gledali, jako me zanimaju vaši utisci i šta mislite, ko je ubica. Ja imam dve teorije. I don't know. To je bilo to otprilike. Aspen je bio jako nevaljao sinoć. Dohvatio je na stolu i je stajao banana bread. I to nije stajao, bio je u kesici, pošto sam ga bila naručila. I kako je parče ovoliko, on je pojao sigurno trećinu parčeta. Ja uopšte nisam to izvalila, bila sam u sobi. I bio je kažnjen posle toga, pakao. Ali pomirili smo se sad, presladak je. Ćao! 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 Kaži ljudima ćao. Kaži ljudima da si ti najbolji pas na svijetu, samo da si malo nemiran. Oj, koliko te volim. Bože, koliko te volim. Mišu moj najljepši. Uglavnom, idem na endosferu, na masažu, na struje. Vodim vas sa sobom. Mislim da je jutro zazvonio poštar u nekom momentu. Inače, 1:30 je, mrak je kod mene u stanu, jer su mi sve roletne zatvorene. Mislim da je jutro zvonio poštar, nisam sigurna. Kao u nekom punilu sam čula da zvoni interfon, možda sam sanjala, možda nisam, tako da idemo da vidimo da li je nešto možda stiglo. To je to, nemam nikakav plan za danas, bukvalno svi su bolesni. Niko nigde ne ide, niko ništa ne radi, tako da... We are at home. Ups, moja greška. Ništa, javljam vam se odande. Mala promjena plana. Milivojević je video jučerašnji video Q&A gde sam pričala o grudima i pustio mi poruku jutros i sad me zvao i kao ajde dođi da ti ih pogledam, bla, tako da idem prvo do njega sad, pa ću posle toga na endosferu i na masažu, uspjela sam da promenim, tako da idemo da vidimo šta će da kaže i what's the next step gonna be. Stvarno nisam pametna. Ne znam šta da radim. Baš nemam pojma. Plot twist. Bila sam kod Dragana. Zakazala sam operaciju za decembar. Vodit ću vas sa sobom kroz vlog. To budite sigurni. I nadajmo se da će sve biti kako ja želim da budem. Hvala sam sam bila kod njega. Gledali smo sve žive grudi koje se meni sviđaju, sve žive grudi koje je on radio, razmatrali smo o veličini, o ovome, onome. Tako da, eto, to je dešavanje glavno današnjeg dana. Operacija je za manje od mesec dana. I iskreno jedva čekam. Jedva čekam. Ne mogu više da ih gledam ovakve, tako da, to je to. Idem sad ovamo. Dobro jutro, 8:47 je, znam, iznenađenje je jako veliko. Ne znam kako sam se probudila, ne znam kako sam se našminkala, ne znam ništa. Mali je tu. Uglavnom, idem u galeriju jer snimam nešto sa bazom. Trebalo sam da budem tamo pre 3 minuta, ali to nije moglo se desiti jer sam se presukla 900 puta i na kraju sam obukla ono što nosim svaki dan, ali bukvalno. Tako da... I snimamo, malo se odužilo, ali nema veze. Šta? Ajde. Ovako otvoraš i daješ joj u ruke.
jako se odužilo. Zašto sam struja crna? Jako se odužilo, snimali smo skoro 2 sata. Aspen je odlepio, idem sad do moje Milice na kratko, pa idem da popravim nokat pošto mi je pukao. I idem da pokupim neke patike. Zašto bežiš od ljudi? Nije baš si lepo. I secured the sneakers, da-da-da-da-da. Ne znam gde ću, mislim da ću njen do stana sad. Dosta mi je, od 7 sam na nogama, odlepila sam. Znači, kad mi neko stane na parking mesto gde lepo piše da je zabranjeno parkiranje, golim rukama bi ga udavila. I sad sam lepo ja zagradila tu osobu. I bude li svirao i bude li zvonio, ne pada mi na pamet da siđem dok ja ne budem krenula iz stana. Znači, preko glave mi je više. Uglavnom, da vam pokažem patike koje sam uzela. Yeezy 380. Uzela sam pola broja veće jer nije bilo u mom broju. Ali, ovo su one. I također sam uzela ove low Jordanke, roze crno-bele. Ove su mi baš cool. Mislim, i ove su mi cool, ali dve potpuno različite patike. Can't stop, won't stop. Treba da idem sa Enom i sa Tatjanom na ručak. Došla sam kući da se presvučem i da sačekam da Ena završi šminkanje. Da odgledam epizodu serije. Sinoć sam počela gledam White Collar. Jako dobra serija. Ako niste gledali, znam da nije nova. Ali ja se sećam da sam nekad davno počela, ne znam zašto nisam nastavila, ali odlepila sam. Znači, sinoć, bukvalno sam jedva prestala da gledam, znala sam da moram da spavam jer ustajem rano. Odgledala sam tipa 4 epizode i idem sada nastavim da pogledam još jednu dok Ena ne završi, pa vam se javljam odande. No, I know. How about I just call you Mr. Havisham? Twins! Hello! Još da te baš šminka, se mi gleda. Ali pošto sam se ja sama jutro šminkala. Dobro, pa ti već pratiš njegove korake. Razmazala sam cijela. Nisi bila. Toliko sam gladna. I ja isto, da umirem. Ja umirem od gladi. Ja znači, ne, znači, srušit ću se bukva. Što smo bi bilo nešto jako dobro. Ja ne znam, gledam neku ribu, možda Peti. Ko je rekao, ko je ovo dobro? Tipa, ko? Zovi ga Peti ga što je jeo. On dobro poruči. On dobro poruči uvek. Ljudi, ova žena ovde snima za YouTube godinama i nema monetizovan kanal. Što znači, što ne nije pohvalno. Znači, euro jedan od YouTube-a žena do dana današnjeg nije zaradila. Ma ja sam bre predivna, ja sam manđela. Idem sad to da je rešim, tako da sad na Eninom YouTube kanalu gledate reklame. To jede. Njam, njam. Ajde. Nemojte ovdje gazem preuzim. Ajde, ajde ovdje. Ajde sad jednu jednu. Ne, dobro mi je. Dobro jutro, dobar dan od, kao što vidite, vrlo sređene mene. Ustala sam bez cilja i plana, ali pošto mi je kosa ovako, idem sređena da mi isfeniram. I to je otprilike to. Sutra idem za Novi Sad, snijem nešto sa Enom, Kokijem, Goranom i Kristinom. To će biti jako, jako zabavno, tako da ću ja vlog završiti danas, a sutra krećem sa novim. Nadam se da ću sutra imati dovoljno materijala da konačno imam vlog u jednom danu, to bi bio gol. Gol života, bukvalno. U 3 će nam objaviti, sad je 22, u 3 će nam objaviti da li nas zatvaraju ili ne zatvaraju, šta, kakva nam je sudbina, šta se dešava sa mnom, sa nama. Iskreno se nadam da nas neće zatvarati, ali ne delo mi tako. Uglavnom, vodim vas sa sobom kroz ovaj dosadni, tmurni, odvratni dan. Bunda je inverno kaldo, majica je Pretty Little Thing, farmerke su Zara, čarape su Gucci, patike Yeezy.
Zašto si mi rekao bez logova? Znaš ti nema ništa, ti si neke smaraš. Ti si mi glavna za animacije. Ja znam. Što mi ja dosadna kao. Što ti dosadna. Da. I više sam naša. Očešlje trepa visi. Puka malo predlizna, malo oko da ti izbije. Za malo izbije da mi izbije. Sad ću ja uskoro završiti. Izvini, Jana Đorđević. I vrijeme je da završimo ovaj vlog. Nemamo informacije da li nas zatvaraju ili ne zatvaraju još uvijek, iako je 4 sata. Idem da izeditujem ovaj vlog, da stavim da se uploaduje. Možda odem do nekog tržnog centra da kupim nešto, ali verovatno ne. Tako da, vidimo se od sutra ponovo. Ljubim vas!